What if the name of the thing is maybe the polish and the Thai polish. 40th, that's all. That's a pogled 40th, bravo. Još jedan pogled. Bravo. Bravo. To mi se sviđa. Još malo ostanite. Još malo. Ceco, možemo kratko, samo par pitanči. E, hvala. Hoćete, gde ćete stati? Ovde, nadam se da neće kiša krene. E, kako ste se pravili na odmoru u Španiji? Ma, fenomenalno. Odlično. Kako mogu da se provedem kod svoje ćerke i budućeg zeta. A kako se provao Željko? Još sjajnije. Šta on je radio? Baš uživa. E, pravi je šov? Pa, on je dete koje stalno pravi šov. Odlično. Ceco, mi smo vas videli sinoć juče na aerodromu. Željko je izgledao kao da mu se nije išlo kući. Ne, išlo mu se kući. A išlo mu se. Mama i tata, da. Videli smo kod Anastasije snimak gde je napisala Željko je isti otac. A da, kada nije hteo da prizna krivicu. Dobro. To je okej. Okay. Dobro. I što očekujete sada, kad sam se vratili sa odmora? Da radim. Dobro. Kreću u koncerti, kreću obaveze i tamo sam napunila baterije i evo sad krećemo u nove krugove. Odlično. Hoće li možda Željko nekad doći ovde da prisustuje malo Zezama Granda snimanju sa vama? Pa on bi verovatno bio prateća grupa svim pevačima, pošto obožava muziku. Hvala. Ceco, videli smo šta se desilo Dragom Gudelju. Da li ste upućeni konkretno, kako je Anastasija reagovala? Pa svi smo reagovali prestravljeno. Stvarno smo se prepali, on je jedan zdrav, mlad momak. Drago mi je da se odmah povratio i ja mu želim sve najbolje kao što želim i svoje djece.